značajno ovaj. Sad se gleda i s kim vas, ako je na primjer sa više gostiju, ko će da bude tu, pa se onda i tako možda kreira neka slika. I... Pa jeste, ali vidiš, ja moram da kažem, ja sam, evo, ja ne volim da pričam o imenima, znaš, ali me je vrlo negativno iznenadio Milo Lompar, mislim, koji se predstavlja kao veliki patriota, koji je vrlo negativno pričao o nama. Vrlo negativno, ne znam zašto, mislim, ne znam šta je ideja. Problem sa intelektualcima je komplikovan, zato što su oni jako veliki ego imaju. Evo, to je sad Miloš Ković na svojoj koži osjetio šta znači ego. Ja njega znam, mislim da on pošten čovjek i on je, mislim, ušao potpuno iskreno u tu priču i završio je onako ispljuva najstrašnije, mislim. Zato što, znaš, kad ti uđeš u ovu arenu, mislim, ja nisam nikakav političar, ali jesam javna ličnost bio i ranije, jel tako, mislim, ljudi me znaju. Kad uđeš u ovu arenu, mora bude spreman na sve i svašta. Znaš, stvarno na sve i svašta. Mislim, izazivaš reakcije ovakve, onakve, ljudi te targetiraju. Mnogo je teško skupiti desetak vrhunskih intelektualaca koji su spremni da se angažuju. Svi intelektualci, evo ti ovde radiš godinama i uopšte u novinarstvu radiš godinama, su svi spremni da dođu u emisiju da ispričaju sve pametno, ali na pitanje hoćemo li nešto da radimo, svi će ti odgovoriti nije zgodno. Kao prvo, većina njih radi po nekim institutima državnim. Znači, dobio platu od države, znaš. Znaš, kritikuješ državu, a primaš platu od te iste države. Uvek možda kažeš, dobro, ja kritikujem režim, ne kritikujem državu, znaš. Ali onda optužuješ nekoga ko ne prima platu od države, jel tako? Mislim, od nas jedino Jovan Janić je radi, jel tako, na institutu za političke nauke. Znači, mi svi ostali smo praktično slobodni strelci, može se reći, mislim, penzioneri i tako dalje. Znači, mi radimo... izdržavamo se od svog novca, nismo zavisni od sistema, ti nas optužuješ, mislim, da podržavamo sistem, a ne pitaš se kakva je tvoja uloga ako si ti deo sistema. Šta si ti uradio u svom institutu? Da li si pokušao da organizuješ neku grupu ljudi u tom institutu koja će napraviti neku platformu, koja će nešto konkretno predložiti? Znaš, meni je muka više kritike. Svi mi vidimo da ne valja, je li tako? Mislim, to je stvarno potpuno besmisleno pričati šta sve ne valja, pa to možeš, mislim, za 5 minuta gledajući televiziju ili društvene mreže da vidiš šta ne valja. I zato smo se mi sastali, mi hoćemo da predložimo šta treba da se uradi. Ne više samo da kritikujemo. Znaš, ja sam mator, pa smo mi učili marksizam, pa je bilo ono čuveno Marksove teze o Feuerbachu, gde ona jedna teza je, kaže da sad su filozofi uvek se trudili da objasne svet, a sad je vreme došlo da se deluje. E to je to otprilike. Znači, ja više ne gledam te podcaste u kojima se mudro priča kakva je situacija u svetu i šta treba se uradi, zato što to sve lepo, ja to sve znam, ali ajde da uradimo. Ajde da probamo da uradimo. Znaš, i mislim da je razlika među nas i njih, tih kritizera, u tome što smo se mi usudili, jer zamisli kako bi bilo, kako bi bili zadovoljni da smo propali. Zamisli kako bi to bilo likovanje. Evo vidite, ništa, to je sve besmisleno. Pristali su na i ovo, pristali su. Mi nismo nikakvi naivci. Mi smo pristali na to, znali smo da će nas bojkotovali, znali smo da će nas krasti, mislim, znali smo da će nam svašta raditi. Mislim, takva je država, znaš, ali to te ne opravdava da ne pokušaš, znaš. Jer ako ti kažeš ne može ništa da se promeni, znaš, inercija je podržavanje. To je tiho podržavanje. Kad ti ništa ne činiš da promeniš situaciju, ti isto se podržavaš, mislim, to suštinski. Mislim, ne podržavaš da izađem ruke, ne kažeš dobro je, ali kad ništa ne činjenje je takođe glasanje. Ne izlazak na izbore je takođe glasanje za vladajuću opciju. To mislim da se razumemo. Znaš, ljudi koji meni kažu, mi ne glasamo,